veče, poštovani gledalci. Na programu je još jedan otvoreni ekran televizije Kanal 9. Ja sam Milan Kođa. Životni put jednog umetnika obično vodi uzbudljivim i neizvesnim stazama. I baš takav podstiče stvaranje i izaziva interakciju sa publikom, sa slučajnim ili namernim prolaznicima. Ako se umetnosti spoje u jednom izrazu, život postane sinestezija. Znate već, neurološki fenomen u kom se čula ujedinjuju i prepliću. Moj večerašnji gost svoju umetnost ispoljava malo notama, malo rečima. Taj put koji spomenuh vodio ga je svuda, ponekad i tamo gde se nije nadao. Ipak, biti umetnik znači verovati u život, rekao je nekada Henry Monroe. A kako je jedan violinista iz Novog Sada napisao knjigu i dokle sežu njegove granice, ako postoje, saznaćemo u razgovoru koji ću voditi sa svojim večerašnjim gostom. Sa mnom je Petar Ivković, muzičar i pisac. Dobroveče, dobrodošli u Otvoreni ekran. Hvala vam što ste ovdje večeras. Hvala vam puno na pozivu, bolje vas našao. Dobroveče. Petre, kada ste shvatili da je vaš životni put u stvari put jednog umetnika? I da li vas je muzika preopčinila nego pisana reč? Mislim da je muzika prva bila, iz prostog razloga što sam bio dete i nisam znao da pišem, ali čitali su mi, tako da paralelno se razvijala i književnost u nekom auditivnom smislu. A što se muzike tiče, moje najstarije sećanja na kontakt sa muzikom bila su jako davno, znači mislim da sam imao 3 ili 4 godine. Bila je to jedna lepa knjiga, slikovnica koju su mi poklonili ne znam kojom prilikom, koja se zvala Čudesna muzika. Sa lepim ilustracijama i lepim pesmama gde je bio na svakoj stranici po neki instrument predstavljen. A to nisu kao ove današnje moderne knjige koje sviraju kad ih otvorimo i koje su multimedijalne? Vi sjajno vodite emisiju i ovaj prvi uvodni deo što ste rekli je apsolutno u skladu sa ovim što sam ja uradio i sa ovim što radim inače. Što se tiče granica, nećemo saznati danas da li imam granice, jer to će da se dešava i odvije i dalje. Ali, da, to nisu bile smart knjigice u to vreme, nego smo mi morali da budemo smart i da se dovijamo nekako kako znamo i umemo. Tako da sam ja oduševljen bio tom knjigom i uz knjigu je išla ploča, tako da je sve moglo da se čuje. Onda sam ja uzimao, pošto sam bio oduševljen instrumentima i zvucima i muzikom, i onda sam pravio male performanse za naše goste i za rođake koji su dolazili u goste. Tako što bih pustio tu... To je bila prva publika. To je bila prva publika, tako je. Onda sam ja uzeo, pa kad bi se predstavljao, na primer, ne znam, Doboš, onda sam ja imao neke kutije u koje sam lupao. Harfa me iz nekog razloga posebno opčinjavala, zvuk harfe. I onda sam iz frižidera izvadio one rešetke koje služe kao podloga, koje su bile od metala i koje su mogle da se čuju kad se po njima okida. Pa je to bila harfa, onda, ne znam, truba je bila opet neka improvizacija. I tako da, to su bili lepi performansi za vrlo probranu publiku u to vreme. A pošto je sve bilo praćeno... I kako ste došli do violine? Violine sam došao iznenada, ne znajući. U to vreme išla je ona serija Burduš sa Janačkom, čuvenim našim glumcem, koji je glumio kontrabasistu. I onda je meni taj instrument bio nekako fascinantan i čak imam jednu fotografiju gde ovako mali stojim pored gitare, koja je bila naravno veća od mene. Otac mi je napravio brkove od soca, od kafe, i ja onako stojim sa tom gitarom kao sa kontrabasom. Onda kad su me pitali koji bi instrument želeo da sviraš, ja sam naravno rekao kontrabas. Onda kad su me odveli u muzičku školu, naravno, svi su se smejali, pa ne možeš ti da sviraš kontrabas, sad je svira i violončelo. E sad, znate, kad detetu kažete violončelo, sad niti je, znam šta je čelo, znam šta je violina, sad violončelo, malo je bilo nezgodno. Međutim, onda se ispostavilo da profesorka violončela je imala punu klasu i nije više mogla nikog da primi, i onda, eto, odoh ja na violinu, pošto je to moglo. I onda... I to je bilo u Somboru, to je bilo u Somborskoj muzičkoj školi.
Tamo ste i rođeni. Ne, rođen sam u Novom Sadu, ali moj životni put je već do treće godine bio nekako turbulentan. Majka mi je iz Žablja, otac mi je iz Smedereva, pa su njih dvoje kao prosvetni radnici zajedno dobili mesto u Trnovi Donjoj. Rodno mesto Filipa Višnjića, inače, tako da sve ima veze sa gudačkim instrumentima. A onda u mojoj četvrtoj godini smo se preselili u Sombor, pošto je moja majka već u to dobe bila vrlo renomiran horski dirigent i onda je tamo su se održavale horske svečanosti, odnosno smotre horova, pa smo se mi obreli tako nekako u Somboru. Dakle, ja sam do svoje 15. godine živeo u Somboru, tamo završio osnovnu školu i muzičku školu. Detinjstvo ste proveli u Somboru. Detinjstvo sam proveo u Somboru, tako je. I iz te ljubavi prema muzici i umetnosti, znači, odlučili ste u kom pravcu će ići i vaše školovanje tamo? Kako je? Pa, nije to bila neka stvar odluke, nego više onako kako je krenulo, tako su se stvari dalje odvijale. Onda sam... Vi ste se samo prepustili. Ja sam se samo prepustio, da. I onda sam, posle toga smo došli Žabalj, naša porodična, majčina porodična kuća, pa sam ja krenuo u srednju muzičku školu ovde u Novom Sadu, koja je naravno trajala 4 godine, i onda posle toga me je ujak moj iz Budimpešte pozvao da probam tamo da studiram. Onda sam otišao tamo, polagao prijemni ispit, koji nije baš prošao iz prve, ali su mi rekli, ajde, ostani ti godinu dana ovde kao na pripremama, pa probaj sledeće godine ponovo. Onda sam ja tih godinu dana samo spremao, znači, program violinistički i učio sam jezik i onda sam sledeće godine položio, tamo sam onda završio studije. Posle toga sam otišao u Graz, takođe na akademiju, ali tu su se malo stvari otele kontroli, pošto bukvalno svaki gradić i svako selo, maltene, u okolini Graca ima svoj simfonijski orkestar i onda im je uvek trebala pomoć i onda su počele svirke i počele su tezge i počele su raznorazne kombinacije sa raznoraznim muzičarima, tako da sam ja tamo više svirao nego što sam studirao. A kad kažete tezge, to nekako kod nas, čini mi se, ima drugačije značenje nego u Austriji, u Gracu, ili... To ima isto značenje, samo što se dešava na nekom malo organizovanijem nivou i... Znate, fascinantno je kad recimo iz Graca odete u mesto koje se zove Kapfenberg, za koje nikad u životu niste čuli, ili, ne znam, Kindberg, ili Štajnah, ili... I dođete u jedno seoce, onako kao iz filma Heidi, recimo, gde vidite samo nekolicinu kuća, ali tu onda stoji veliki kulturni centar i onda vidite da oni imaju svoj simfonijski orkestar od njihovih ljudi koji su meštani i koji su svi završili neke druge struke i bave se drugim strukama, ali sviraju instrumente i onda im treba ispomoć iz Graca, onda smo mi studenti dolazili, pa bismo onda, recimo, orkestar koji broji 40 članova, mi smo navukli na 60 i onda je to već bilo dovoljno za simfonijski orkestar da bi se sviralo tamo. Mada, kažem, ja se u toj priči nisam baš najbolje snašao u tom smislu da je onda studije su trpele, tako da posle 2,5 godine sam se ja vratio da odslužim vojsku i onda posle toga počeo da radim u osnovnoj školi, da predajem muzičku u Žablju. 2 godine tamo, pa posle toga još 1 godinu dana u Lazinoj gimnaziji. Umeđu vremenu sam ponovo bio u Budimpešti, 6 meseci svirao sam u jednom svom starom orkestru. I onda posle toga polažem prijemni, odnosno audiciju za Orkestar Srpskog narodnog pozorišta u Novom Sadu, gde sam i dan danas. Rekla bi se da vam je muzika otvarala mnogobrojne puteve i kuda vas je sve vodila, osim u Mađarsku i Austriju? Sad zaista ovde mislim geografski, dokle ste stigli? Najdalje do Kine. Pre 4 godine smo išli sa simfonijskim orkestrom, odnosno našem operski orkestar Srpskog narodnog pozorišta. Imali smo gostovanje u Kini od 10 dana. A pre toga je bio Bejrut, a pre toga bila je Rumunija, bila je Mađarska, bila je Crna Gora, bila je Francuska, Kan
i Nemačka je bila ranije, Luksemburg, razlikuje bi li se to. Publika od tačke do tačke? U kom smislu od tačke do tačke? Od geografske tačke ili od tačke koju sviramo? Da, od geografske, još uvijek smo na mapi. Pa publika, ono čega se recimo sećam iz Kine, da je publika bila vrlo disciplinovana. I ono što je bilo zanimljivo u Kini je da pređete u toku dana recimo 500 km brzom železnicom, odete sa jednog mesta na drugo, uđete tamo u koncertnu dvoranu, koje su onako tipski, malte ne znači, kad uđete u jednu ili dve koncertne dvorane u Kini, koliko god dalje putovali, sve znate gde vam je kada uđete. Znate gde su slačionice, gde je, ne znam, kuhinja, gde se izlazi na scenu. I publika se, recimo, u Kini ponašala vrlo slično, u smislu da, pošto vi znate da su oni jako bili oduševljeni svojevremeno Batom Živojinovićem i da čak imaju i pivo koje nosi ime Walter, onda smo, pored ovog klasičnog programa koji smo svirali, svaki koncert smo završavali sa pesmom Bella Ciao, pošto se ona pojavljuje u filmu Most, u kojem također glumi Bata Živojinović. I kad god bi se čuli prvi taktovi te pesme, onda je publika počinjela da aplaudira. To je u partizanskoj eskadrili ili... Ne, Bella Ciao je baš film Most Hajrudina Krvavca iz, ne znam, neke 69. 70. stari film. Kultni film, zaista. Kultni film, akcioni partizanski. Uvek bi se čulo, znači kako počnemo da sviramo, oni počinju da tapšu. I onda čak su počinjali da pevaju zajedno sa nama, ne znam na kom jeziku, ali bilo je simpatično. Što se tiče, ne znam, vrlo je opšte pitanje, bilo je mnogo mesta, ne mogu da izdvojim sad kako bi se publika generalno ponašala na koncertima klasične muzike, ali uglavnom bilo je lepo uvek. Oscar Wilde je jednom prilikom napisao ili rekao da je umetnost jedina ozbiljna stvar na svetu, a umetnik je jedina osoba koja nikad nije ozbiljna. Da li se slažete sa tim i koliko ste nastojali da budete ozbiljni prilikom i stvaranja i izvođenja? Oscar Wilde je između ostalog rekao i da je sva umetnost beskorisna potpuno. Da, sa tim se možda ne biste složili, ali... Pa, u kontekstu bih morao da se složim. Znači, ja ovo što sam pisao, pisao sam iz potrebe da pišem. E, sad je ono, moje sledeće pitanje bilo, ili je to jednostavno proces oslobađanja? Jeste vi čitali možda moju knjigu? Tek ću pročitati. Zato što tako... Postavljate pitanja i to sam video i kad mi je stiglo danas, kad ste mi poslali poruku koje bi tačke mogao da pomenim i kako bi to trebalo. Znači, ja sam bukvalno imao utisak da ste vi pročitali knjigu i da tačno znate o čemu valja pričati u njoj. Tako da Onda će gledalci saznati sve što treba da čuju od vas večeras. Drago mi je da razgovor ide u ovom pravcu. I meni takođe. Oslobađeni, upotrebili ste taj izraz, što je vrlo u kontekstu značajno, zato što knjiga je nastajala u više etapa, znači to je bilo 98. i 99. godina. Šta ćete reći, u prošlom veku? U prošlom veku. U prošlom veku sam pisao, da. U prošlom veku mi smo svirali na ulici tada, u Atini. I plaćali su nas još u drahmama, još su drahme bile tada. To je ono klasični ulični svirači? Klasični ulični svirači... Koji koriste leto za... Upravo tako. Kuda idete ovog leta na gletovanje, otprilike? Znači, na izvođenje radova. Mala digresija, odnosno mali odgovor na... Postavljeno pitanje. Pitali ste me... Slažete li se sa Wildom? Pa moram da se složim. U smislu,
to oslobođenje. Ja sam dolazio u kontakt sa fenomenom uličnog muziciranja još tamo negde u 5. ili 6. razredu osnovne škole. Bio je, i sad se tu prepliče opet književnost i muzika, za lektiru smo imali Mirko Petrović, pisac, zbirka pripovedaka Svirač u dvorištu se zvala. Svirač u dvorištu je jedna od tih pripovedaka. Sve su nekako dečije, ali sa izvesnom dozom sete, ponekad gorčine, ponekad razočarenja. Znam da je meni u to vreme kad sam čitao tu knjigu, odnosno te pripovetke, bilo onako, nije baš ovaj život tako lep kao što ga mnogi predstavljaju, kao što ga mnogi doživljavaju. I konkretno ta pripovetka Svirač u dvorištu govorila je o dva druga koje su svirala na ulici u svom mestu i gde bi tako stali, ušli bi u neki, znate, one starinska dvorišta gde ima puno stanova i onda one uđu i onda zasviraju i onda počne tako sitan novac da padne sa terasa, da pada sa terasa, oni onda sve to pokupi, jako su zahvalni, a onda za ceo taj honorar oni mogu da kupe dve mandarine samo. I onda još preko svega toga, trčeći preko ulice, njemu ispadne mandarina i auto je zgazi, recimo. I onda, od tada ja znam da sam ja imao neku vrstu averzije prema uličnom muziciranju, u smislu da je to zaista nešto potpuno beskorisno i da od toga zaista nema nikakve koristi. Međutim, igrom slučaja, eto, desilo se da tada kad sam počeo da sviram u orkestru, da me moj kolega klarinetista pozvao kad se završila sezona i on je pitao da li bih ti išao sa nama, violončelo, klarinet i trebala je violina jedna. Da idemo u Grčku, da idemo u Atinu i da sviramo na ulici tamo. Pa kažem, okej, ja se nekako po defaultu slažem sa sagovornikom i prihvatam unapred, a onda posle vagam da li je to baš bila ispravna odluka. Ali onda nemate priliku da se predomislite? Nemam priliku da se predomislim i to je bilo jako lepo što nisam imao priliku da se predomislim, jer da sam imao priliku, možda biste se predomislili. Da sam znao otprilike šta će da nam se dešava, ali nisam znao i to je bila lepa stvar u suštini. Ja vas neću moliti da držite gledaoce u neizvesnosti, ali ajde idemo polako, korak po korak, da. To je onda bilo još vreme Titanik je počeo da se prikazuje u bioskopima. A ja jako volim filmove i uvek jedan moj dobar prijatelj Zolika, on uvek ludi od mene zato što ja stalno citiram neke filmove i stalo evo ga opet filmovi. Ali sećam se da je samo dobijanje vize je već bila premija. Znači, dobiti vizu za Grčku i to da svi dobijemo, sva trojica smo morali da dobijemo vizu i sva trojica smo morali da dobijemo identičan broj dana, jer ne vredi ako ja, desilo se da sam ja dobio na mesec dana iz nekog razloga vizu, a oni su dobili na 3 meseca. I onda sam ja morao da se vratim nazad i da ne znam šta, da molim, da objašnjavam i onda, a naravno pritom ne smem da kažem da idemo da sviramo na ulici, zato što je to no. I onda sećam se kad sam dobio vizu i sad ulazim u autobus i ja sedam na sedište pored mog kolege čeliste Tibike i onako zavalim se i kažem, već vidim Akropolj u daljini, kako se svetli, doduše vrlo je mali. I onako pogleda, kaže, iz kojeg je to filma? Pa kažem, nije, parafraziram, to je iz Titanika kad Fabricio kaže, već vidim u daljini kipslov vode, doduše veoma mali. I tako, ceo nam je boravak bio u tom nekom oscilovanju između jako lepih stvari i nekih manje lepih stvari, pa onda do ružnih stvari. A jedna od njih je bila to što smo konačno, posle ne znam koliko vremena sviranja, bili uhapšeni i proveli smo 24 sata u Atinskom zatvoru. A uhapšeni ste iz razloga što ste svirali? Iz razloga što smo svirali, to je, kako da vam kažem, u Atini, ne znam da li se nešto promenilo od onda, ali onda zvanično niste mogli da dobijete dozvolu.
Čuo sam za neke evropske gradove, čuo sam za Pariz, na primjer, da treba da dođete, da polažete pred komisijom, da svirate, da komisija odluči da li ste vi dostojni da svirate na ulici. I onda dobijete sertifikat i dobijete dozvolu i zna se, ne znam, vreme, satnica, kada, od koliko do koliko, gde možete da svirate. U Atini to apsolutno nije postojalo, tako da smo mi bili, ja to i kažem na jednom mestu, mi smo bili prepušteni na milost i nemilost, s tim što se to na duže staze pokazalo kao milost ipak, zato što sve je to ipak ljudski faktor. Vi možete da budete policajac ovakvog shvatanja, možete da budete ovakvog shvatanja, tako da smo im vrlo često imali kontakte sa policijom koja je bila vrlo dobronamerna i onda bi nam kazala, ajde, sklonite se sad na neko drugo mesto ili nemojte ovde, ili nemojte... Glasnoća nije bio problem, mislim, akustični instrumenti, violončelo, klarinet i violina ne prave buku. Ali iz nekih razloga nekad se dešavalo da nije smelo jednostavno. Ili bilo je mesta na kojima nije smelo. Ili se dešavalo da vas neko prijavi, ali taj neko neće da se kompromituje direktno da dolazi u kontakt ili konflikt sa nepoznatim ljudima na ulici da vam kaže nemojte svirati zato što ja imam butik ovde ili zato što meni to smeta, nego samo pozovu policiju, onda policija dođe i kaže vam da se sklonite. E onda bilo je to jedno... Onda... Jeli, su muzičari postali kriminalci i u pritvor zajedno sa instrumentima ili kako? Da, evo ima mesto gde kažemo, pred kraj knjige, morat ćemo da potražimo neko drugo mesto gde kriminalac i instrumentalac nisu sinonimi. Ali u svakom slučaju, znači, kada smo treći put od strane istog policajca bili uhvaćeni na istom mestu gde nije smelo da se svira, onda smo mi već onako revoltirano počeli da pakujemo instrumente, nismo ni čekali da on kaže da se sklonimo, međutim onda je on rekao, aha, ne, pasoše dajte ovamo, i onda nam je samo rekao da pođemo za njim, i onda smo pošli za njim i onda smo otišli u zatvor gde su nas držali u pritvoru od 24 sata. Najgore je bilo to što nismo uopšte znali šta se dešava i nismo znali šta je sada sledeće, da li će nas držati sat vremena, dva sata, 30 sati ili će nas deportovati recimo ili nešto još gore. Znači, ta neizvesnost je bila vrlo... Ali bili ste zajedno sa svojim kolegama? Bili smo zajedno u dobru i zlu, bukvalno. I onda ja sam imao jednu svesku koju sam stalno nosio sa sobom i u kojoj sam beležio koga sam video, šta sam čuo, šta se desilo, ko je napravio kakav lapsus, ko je napravio kakvu glupost, ko nas je slušao, ko nas je... Dnevnik sa putovanja. Tako nekako. Ali je bio vrlo... nije bio organizovan uopšte. Znači, to su bile bukvalno reči, rečenice, poneka rečenica, poneki crtež, poneki grafit. I onda, pošto sam ja imao sa sobom tu svesku, ja sam se ovako zavukao u jedan ćošak, uzeo sam isti ovakav flomaster je bio i počeo sam samo da pišem. Naravno da to je bilo više bekstvo od trenutnih zbivanja i trenutne dokolice i čemera, nego pravo pisanje, ali to plus... Kad sam otišao kući, pa kad sam vidio, ja sam imao običaj mojima, evo donao sam i ovde ovako hrpu autentičnih razglednica koje, kakve sam pisao. I onda kad sam došao kući, kad sam vidio da se tu nakupilo otprilike ovoliki štos razglednica, pa ja čitam, pa ne mogu da verujem, pa da, stvarno, pa to se tada desilo, ja sam sve to pozaboravljao. I onda mic po mic, nekako je počelo da radi u meni da to treba da bude roman. Znači, da ne budu skice, da ne budu zabeleške, da ne budu pripovetke, da ne bude svirač u dvorištu, zbirka pripovedaka. Mada ima i tih elemenata, ali sam... Pomalo putopis? Pomalo putopis. Pomalo putopis, pomalo duhopis, pomalo zaranjanje u sebe, pomalo bekstvo od sebe, pronalaženje sebe i Vratit ćemo se na roman, ali ja bih voleo da gledalci znaju da osim što ste svirali
na ulicama Atine. Vi ste predavali ste muzičku kulturu u osnovnim i srednjim školama, evo rekli ste. Da vas ne pitam sada šta su deca naučila od vas, pretpostavljam ono što je bilo u planu i programu, nego interesuje me šta ste vi naučili od njih? Učili smo jedni od drugih. I to je bilo nešto kao ulično muziciranje. Ali to je nekako najbolji, jeli, taj regresibilni proces razmene. Bez obzira što ste vi tu da njima pokažete i da ih naučite ono što ne znaju. Ja sam bio vrlo zahtevan s jedne strane, a bio sam s druge strane vrlo fleksibilan i vrlo umetnički nastrojen u tom radu sa decom. Jeste li davali jedinice učenicima? Mogli ste da dobijete jedinicu kod mene ako ispunite dva uslova. Da ste bezobrazni na času i da ne znate ništa. Znači, učenik koji je bio bezobrazan, ali je znao nešto, nije imao šansu da dobije jedinicu. Učenik koji nije znao ništa, ali je bio onako dobar i predusretljivi, eto, hoće on, ali ne idemo, taj isto nije mogao da dobije jedinicu. Nikada nisam tražio da se donose, ne znam, metalofoni, frulice i to. Mi smo slušali muziku, znači ja sam njima donosio sam ih dela, instrumentalna, klasična muzika, vokalna muzika, operska muzika, onda smo slušali, onda smo malo pričali o tome. Pravili smo lepe kompromise, pošto smo imali televizor u osnovnoj školi, već tada, onda je bilo, nastavniče, u 10 sati počinje naša omiljena serija, a mi imamo, ne znam, pola sata do tada, onda ja kažem, dobro, ajde sad pola sata tišina da ja ispredajem šta imamo, onda ćemo da narednih 15 minuta gledamo seriju, ili je bilo obrnuto da 15 minuta predajem, a onda narednih pola sata gledamo zajedno seriju. S tim što... A je li čujete kako se muzikom stvara dramski zaplet? Jeste li na to obraćali pažnju sa učenicima? Apsolutno, da. Apsolutno. Ja sad dolazim u iskušenje da vam pročitam jedan deo. Mogao bih ako može. Izvolite. Zato što sam ja... Ako će vam biti lakše, naravno. Biće lakše, a i padaće nam očigledno različite teme na pamet. Pretpostavljam da su učenici, jeli, onako sa predrasudama možda, posebno prema klasičnoj muzici. Tu su uvek... Znači, ja sam predavao u 5. razred je bio, mislim, najmlađi, a bili su onda i 6., 7., 8. razred. Neverovatna je stvar da deca već u 5. razredu imaju izgrađen stav prema muzici, ne samo prema muzici, nego kao muzičko, fizičko i likovno su onako kao... Ne mora. Ne mora. I onda šta sad on tu nama nešto? Međutim, ja sam nalazio neki način da premostim te predrasude i imali smo lepih trenutaka. Zaista smo imali lepih trenutaka zato što... Dešavalo se, recimo, da neko od učenika kaže, nastavniče, kako je lep dan, što mi sad sedimo u učionici, onda ja da kažem, stvarno, što sedimo u učionici, i onda uzmem kasetofon i uzmem to što sam planirao da im puštam tog dana, i onda izađemo napolje i sednemo u dvorište, ili sednemo u park, i onda puštamo muziku i pričamo o tome. Dakle, ja ispredajem šta sam imao, jedino što dnevnik ne iznesem napolje, a onda se posle vratim pa upišem čas. I bilo je lepih momenata, a ja sam konkretno napisao, ovde sam čak izdvojio neke bisere koje su učenici pisali na kontrolnim zadacima. Podelite to sa nama i našim gledaocima, molim vas. Vrlo rado, vrlo rado. Znači, ovo su autentični zapisi koje su deca pisala na kontrolnim zadacima. Dakle, ovako kaže, Franz Schuber je rođen u Beču. Napisao je razna dela i bio je svestan kompozitor. Neko vreme se izražavao za život svirajući po restoranima, poznate su njegove nedovršene simfonije, njegovo delo pripada stvaralaštvu, pisao je sifonije, ulektire, solo pesme, bio je poznati australijski kompozitor.
nije baš austrijski, nego australijski. Onda, ne znam, Aran Hačamturijan je poznati jevrejski kompozitor, studirao je u Moskvi, svirao je milion čelo. Nije jevrejski, nego jermenski i nije, naravno, milion čelo, nego violon čelo, ali do klinac to obradi u glavi, da. Lepo je što ste zabeležili to. Da, to je prosto, znači, tada kada sam video te odgovore, ja sam tog momenta uzeo i zapisao, zato što su to bili fenomenalni biseri, kao, ne znam, Giuseppe Verdi je italijanski kompozitor, išao je u Milano da studira, ali ga nisu primili. Najčudnije što ta akademija nosi njegovo ime, pa mislim nosi ih posle. Nije tada nosila njegovo ime. Ili, ne znam, Giacchino Rossini je italijanski kompozitor, bio je toliko lenj da kad mu na patos padne stranica koju je napisao, mrzelo ga je da se sagne, pa je napisao novu. Tako je brzo pisao nove kompozicije da nisu stizali da preslušaju stare. Najpoznatija njegova opera je Svemirski berberin. Tako da, gomila lapsusa koji beskreno simpatično zvuče. Da, ali posle škole, evo, rekli ste i sami, stižete do ozbiljnog orkestra, svirate violinu u orkestru Srpskog narodnog pozorišta. Mi vas iz publike često ne vidimo, sad vidimo samo temena, ali vas dobro čujemo. Drago mi je da dolazite. Šta je najveći izazov prilikom izvođenja? Šta je individua u orkestru? Evo, kao što je to orkestra Srpskog narodnog pozorišta? Znate, onda kad kažu, mi sad recimo pričamo, pa se recimo rastanemo, pa onda vi meni kažete, ajde pa da vas čujem u orkestru. Onda ja obavezno kažem, najgore što meni može da se desi kao izvođaču je da me čujete u orkestru, zato što znači da sam upao na pauzu, recimo, kad ne treba. Ili da sam nešto što treba da se osvira. Ili da ste iskočili iz kompozicije, da. Ili da sam iskočio iz orkestarske rupe, recimo. U orkestarskom muziciranju nema individualnosti. Tu prosto morate da zvučite u skladu sa sekcijom koju svirate i u skladu sa celim orkestrom i tu nema individualnosti. Odnosno, ta individualnost može da bude, kako bismo rekli, sublimirana, pretvorena u individualno vežbanje. To što ćemo sad imati različite metode kako ćemo doći do nečega, ali onda kad stanemo svi zajedno, onda to treba da bude zajedno. Sad već gledam svoje kolege i koleginice koje prevrću očima zato što ja umem da unesem povremeno što namerno, a što nenamerno, neku individualnost koja onda odmah bude opomenuta, da se vratim u kolosek. Ali je, naravno, beskrajno vredno iskustvo, jer klasična muzika je ono iz čega sve ostalo može da proizilazi i sve ostalo prepliću se. Mnogi kompozitori su crpli inspiraciju iz narodne muzike, iz nečega što uopšte nije muzika. A onda se krug zatvara i onda se talas povećava i onda neko ko je, recimo, ko se uopšte ne bavi klasičnom muzikom, može da dođe na neku opersku predstavu ili na neki koncert klasične muzike i da bude inspirisan za svoj neki rad, ako se, recimo, bavi muzikom, ali potpuno drugim žanrom, i da bude na neki poseban način inspirisan zvukom orkestra, koji će onda on premestiti u svoje polje delovanja i raditi inspirisan njime na neki način, što sve može da se uradi. Ono što je zanimljivo, recimo, naš program koji je pisao moj dragi kolega Rudolf Balaš, klarinetista, on je uvek insistirao na tome da se svira klasična muzika. Znači, mi smo 90% programa koji smo svirali na ulici u Atini je u stvari klasična muzika bila, koju je on iz orkestarskih partitura ili iz klavirskih izvoda raspisivao za tri instrumenta, što je jako, jako veliki posao i mnogo je truda potrebno i mnogo je... Treba jako osmisliti da vi sad... ima, recimo, jedna
svirali smo Mozartovu 40. simfoniju. Tiraram, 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 tiraram. To je jedan od najpoznatijih, jel? Da, i sad to raspisati tako da svira samo jedan klarinet i jedna violina i jedno violončelo, to je veliki izazov. Ne cijela simfonija, nije čak išao ni prvi stav cijela, ali samo ekspozicija, odnosno taj prvi deo najpoznatiji u stvari, pa onda ponovimo i onda ga završimo i onda tu sad stanemo. Ali, znači, bukvalno je tako napisao čovek da vi kad čujete sad violončelo i violinu kako sviraju, vi to doživljate kao gudački orkestar, a onda kada on zasvira na klarinetu, onda kažete, aha, ovo se sad čuju, sad su upali duvači, a duvači su jedan čovek sa jednim instrumentom, sa jednim klarinetom. Tako da, to je onako, lepi su to bili koncerti, mi smo pravili čitave recitale na trgovima u Atini. Ja svaki put kad sretnem ulične svirače, bilo gde, kod nas ili u nekim drugim evropskim gradovima, nekako pomislim da to jeste, jeli, i život i ljubav, nije baš klasični posao, jeli, i da je takav život kao putovanje prepuno zanimljivosti, da je muzika kao univerzalni jezik koji povezuje, evo, jeste li... Muzika kao univerzalni jezik, pa ima beskrajno mnogo takvih momenata. Ja nikad neću zaboraviti, recimo, opet da se vratim na to moje filmofilsko... Slobodno, povezujte sve umetnosti koje volite. Kako vi postavite pitanje, meni eventualno padne nešto na pamet i onda sad sam se setio, ima recimo taj detalj gde ja sam tada prvi put, pošto je moj kolega Tibika imao CD sa raznoraznom lepom muzikom filmskom i ja sam tada prvi put čuo Schindlerovu listu, na primer. I bio sam potpuno fasciniran i onda sam rekao, ja ovo moram da raspišem, da nas trojica sviramo ovu muziku. I onda sam tako jedno popodne, kad ništa nismo radili, da sam ja sedeo na sluh i onda sam ja sam raspisivao muziku za Schindlerovu listu i onda valjda prvo večer kad smo izašli da sviramo, ajde kao sad na kraju, odsvirali smo ceo program, ajde odsviramo Schindlerovu listu i počinjemo da sviramo i vidite, ljudi prolaze, jednostavno niko nestaje. Nije u tom trenutku bila dovoljno catchy, nije bila dovoljno popularna, nije bila za široke narodne mase. Ali vi ste bili dirnuti. Pretpostavljam, iz tog razloga ste se latili posla. Da, ali ono što se desilo, znači prvo izvođenje, mi sviramo Schindlerovu listu i vidim, ja ovako sviram i vidim kako mi prilazi dva para patika, samo sam patike video na kojima su nacrtani bili kukasti krstovi. Ja pogledam i vidim da su to dva skinheada. Znači, bukvalno kao u noćnoj mori, kao da sanjate ružan san, gde onako prvo pomislite, znate one momente kad u snu pomislite da će nešto da se desi i onda to počnete da sanjate, da se dešava. Kako je moguće od svih drugih ljudi koji su mogli da dođu i da prepoznaju muziku, njih dvojica su došli koji su nas ovako gledali i koji su tačno znali šta mi to sviramo i jako se nisu slagali sa tim što mi to sviramo. I to je bilo jedan jedini put da sam ja video neko neprijateljstvo prema tome. Tako da smo onda smo skinuli tu numeru sa repertoara, nikada više nismo svirali tada. Što je, eto, samo jedan detalj, samo jedan moment, to apsolutno nema veze sa pravilom, to se nikad više nije desilo, ali eto, desilo se tada i prošlo je samo, onako, samo smo se omirisali i više se nikad nismo videli. Možda je sreća što ste zaista bili na javnom mestu. Moguće, moguće. Kad spominjemo to da ste napisali roman, ja nisam rekao naziva, reći ću kao na leđima delfina, tako se zove knjiga. Da. Čiji ste autor, ja sam pokušao da odgonetnem zašto takav naslov. I pretpostavio sam da je to zato što delfini
komuniciraju na taj specifičan način, jeli, proizvode specifične zvuke koji su na neki način, jeli, kodirani jezik delfina, ili kako bi se to reklo. Ima li to veze zaista sa naslovom vaše knjige ili je nešto drugo po sredi, evo da? Nešto je potpuno drugo po sredi. Nije mi pala na pamet ta paralela uopšte sa pesmom delfina kao jezikom komuniciranja, sa načinom komuniciranja. Potpuno je druga asocijacija bila. Evo dokaza da nisam čitao ništa pre emisije. Da, da, da. Da. Bit će prilike. Jer ovo je vaš primjerak. Hvala. Radi se o tome da je sve je bilo kao san, sve je bilo kao bajka. Ostaju samo lepe stvari, ružne stvari ostaju ako ih zapišemo, i lepe stvari ostaju ako ih zapišemo, ali nekako uvek kad se završi, više od dva meseca smo bili zajedno u tom prvom odlasku mom. Posle smo ostajali po mesec dana. To je jako dugačak period u kojem svašta može da se desi. Ima tu i raznih, mislim, trojice muškaraca u jednoj sobi koji dele apsolutno svaki trenutak i svaki kubni metar vazduha. Svašta je tu bilo. Bilo je i nesuglasica, bilo je svega, ali na kraju sve to prođe i ostanu samo lepe stvari. I bude kao da lebdite na nečem. A pritom, bio je taj čuveni Arion iz Metimne, antički grčki svirač, koji je, za kojeg legenda kaže da su ga svojevremeno posle nekog gostovanja, ne znam gde, kad se vraćao kući, da su ga gusari uhvatili i da su mu rekli sad ćemo da te bacimo u more. I onda je on rekao da li imam pravo na poslednju želju, onda je želeo da zasvira. I onda je, ne znam sad detalje, ali skočio je u more i onda su ga delfin ga je spasao. I onda je delfin odneo tog svirača i ja sam, posle sam nalazio puno slika i na vazama, crteži na grčkim vazama i umetnička dela koja su ga predstavila kako se on vraća kući. Pa je to bila moja asocijacija i prvobitno se roman zvao Na leđima delfina. Ali će se ispostaviti da takav već postoji. Da je hrvatski pisac Slavko Kolar još 70-ih godina napisao roman koji se zove Na leđima delfina. Ja nisam čitao nikad taj roman i prosto je neverovatno, jer mnogi ga nisu čitali i nekako je prošao ono što bi se reklo ispod radara. A u rangu je otprilike onih kao družba Sinji Galeb ili družba Pere Kvržice ili, znate, oni dečački romani, Dečaci Pavlove ulice, znači gde, ne znam, koliko se sećam, radnja je ta da je jedan dečak sa, ne znam, drugim osnovcima zbog lepog uspeha u školi bili su nagrađeni da idu na more, pa su onda gledali delfine koji su plivali i igrali se oko njihovog broda i onda je on sanjao kako plovi na leđima delfina. Pozvaćemo gledalce da vas pitaju, linije su otvorene za vaše pozive i u ovom izdanju emisije Otvoreni ekran 021 522 733, broj koji vidite u donjem uglu ekrana. Razgovaramo večeras o tome kakav je životni put jednog umetnika. Sa mnom u studiju je muzičar i pisac Petar Ivković. Ja ću nastaviti razgovor sa svojim gostom, a vi se uključite ukoliko želite nešto da prokomentarišete ili pitate. Petre, u tom kreativnom procesu, tokom pisanja, jeste li ponovo proživljavali te momente? Da li je roman bio potreban kako biste podvukli crtu i sumirali utiske, ili je primarna bila želja da sve to prenesete publici? I jedno i drugo. Ja apsolutno sve što sam napisao, napisao sam i za publiku,
ali sam napisao i zato da bih ja nekako obavio neku defragmentaciju u svojoj duši, da bih sve to što se dešavalo uklopio u jedan pitak i sadržajan roman koji zaista toplo preporučujem i dobio sam od nekih veoma dragih ljudi za koje znam da su vrlo kompetentni i svestrani. Mm-hmm. Dobio sam jako lepe ove kritike, jako lepe komentare. I šta vas pitaju? Kako ide pisana reč uz note ili šta kad se umetnosti spoje? Pa dobio se ovo. Da. Nekako ove... da se učvrste utisci, da to ne... da se ne... negde ne izgubi, jel, u sećanju. Sećanja postoje. Mi stalno imamo romane, stalno imamo pesme, stalno imamo priče, stalno nam se nešto dešava. A da li je svako sećanje realno? To je pitanje, da. Ili prosto zavisi od onog trenutka kad je realizovano, kako je zapamćeno ili kako je napisano. Zato ono kad kažu koju biste knjigu poneli na pusto ostrvo, pa ja bih verovatno poneo neku praznu svesku sa mogućnostju da ja nešto napišem. Vi biste se vratili sa knjigom sa pustom. Ja bih se vratio sa knjigom, da. Da, bližimo se polako i kraju emisije. Ja bih voleo da naglasim i to da, osim što ste pisali, što stvarate, vi ste ostvarili ste saradnju sa drugim izvođačima i umetnicima, Marina Perazić, Shinobusi. Kako je došlo do toga da svirate sa njima? Ili... Da, to sa Marinom je jedan detalj zaista, ali divan detalj. To ste pronašli na sajtu, pretpostavljam, ili... Negde sam pronašao, da. Da, da, svaka čast. To je bilo... Sve se to preplitalo. Ja sam jedne godine bio na jednom jako lepom jazz seminaru koji je vodio, nažalost, pokojni Voindra Škoci, kontrabasista, naš čuveni jazz muzičar, i, nažalost, pokojna Vladana Marković, divna pevačica, divni interpretator jazz muzike, koja je vodila nas kao, mi smo bili pevački oktet, znači vokalno smo izvodili jazz standarde koji su bili raspisani za 8, odnosno za 4 glasova, pa su bili duplirani. I onda iz tog poznanstva se desilo da je, ne znam, godinu dana kasnije jedna od učesnica tog seminara mene pozvala iz Beograda da li bih hteo da dođem, pošto je ona formirala beogradski jazz vokalni kvartet i pošto oni treba da pevaju, odnosno mi treba da pevamo Marini Perazić jednu pesmu koju volim, tako se zove. Sa tog njenog albuma, jedna pesma koju volim, treba da pevamo prateće vokale. I onda smo se skupili jedan dan, dobili note, probali, sutradan otpevali i razlazi, posle se više nikad nismo videli, nažalost. A ne znam da li, oni su verovatno nastavili da se druže, ali ja, recimo, takav poziv, to je ono, izuzetna čast bila. Pogotovo što to bilo jako lepo urađeno. Što se tiče Shinobusa, to je isto jako lepa priča. Ja sam sarađivao sa flamenco ekipom novosadskom, La Sed Gitana. Nekoliko godina smo radili zajedno, to jest ja sam svirao sa njima. A oni su igrali i pevali, naravno, i onda Neša Patković, divan Neša Patković, divan čovjek, odličan gitarista, sjajan, karakteran, kao što postoje karakterni glumci, tako je on karakteran muzičar. Znači, kad svira blues, onda imate utisak da svira ceo život samo blues. Kad svira flamenco, onda mislite da svira samo flamenco, tako da ulazi iz uloge u ulogu. I onda u toku te saradnje se ispostavilo da, eto, on svira i u Shinobusima, pa da li bih ja malo svirao sa njima, pa naravno da bih svirao I tako se ostvarila saradnja. I tako se ostvarila saradnja. Jedino što sad violina u rock sastavu je
Može prođe kao gost, ali ne može da prođe baš... Ali može kao... da ostane, da se useli tu. Da, da. Ima li nešto da biste voljeli da naglasite, a da ja svojim pitanjem nisam večeras obuhvatio u ovom razgovoru? Ja moram zaista reći da mi je drago što smo se upoznali. Ovo je... I meni. Da, ovo je naš preliminarni razgovor, a imam utisak da se poznajemo, jeli, već od ranije. Taj utisak sam... Imali smo prilike da imamo takav utisak i na ulici. Zato što vi ne znate koga ćete da sretnete na ulici. Dešavalo se da su divni ljudi dolazili. Dešavalo se da vam dođe dete od, ne znam, 7-8 godina koje stane i ovako opčinjeno gleda i onda počinje da gestikulira i počinje da diriguje i onda... I onda sam ja oduševljen tim detetom. Onda interakcija neizbežna, da. Potpuno neizbežna interakcija. Onda dešavalo se da, ne znam, da nas čuju ljudi koji onda oduševljeno dođu i pitaju da li bismo hteli da sviramo na njihovoj rođendanskoj zabavi ili, ne znam, bračni par koji hoće neku godišnicu da proslavi pa da dođemo da sviramo kod njih ili, ne znam, dođu dve divne devojke koje kažu mi se bavimo plesom, a mi upravo sviramo bolero. I onda uz... I sad, mislim, uz bolero, kako da ih odbijemo? I kako da one ne pitaju, naravno. I onda, naravno, one Bog zna kako dođu i nama se obrate kao da smo mi sad neka institucija koja ima pravo da kaže ne, nemojte da igrate sa nama. Mi smo svi smo tu... Moris Raveli večera samo za nas. da. Od prilike. Tako da, interakcija je neizbežna i uvek je lepo sresti ljude koji su otvorena publika, kao što je otvoreni ekran i kao što je ovaj lepi 9. juli na 9. kanalu. Eto, kanalu 9. Da, možda neke stvari nisu slučajne. Ja sam svakako siguran da će se ovaj razgovor nastaviti, ali u nekom drugom izdanju otvorenog ekrana. Za večera smo potrošili predviđeno vreme, čak i malo više. Hvala vam što ste došli večeras na kanal 9 i bili goste. Hvala vam puno na pozivu. Nadam se da ćemo se vidjeti ponovo. Hoćemo sigurno. Vama, poštovani gledalci, hvala za posvećenu pažnju. Gledali ste još jedan otvoreni ekran i ove večeri moj gost bio je Petar Ivković, muzičar i pisac. Preporučujemo da i ostatak večeri provedete uz program televizije Kanal 9 i da nas gledate u četvrtak, takođe od 20:15. Laku noć, vidimo se.